Oprema nova stigla u vrtiću, sredili ste par soba, inventar koji je, pretpostavljam, bio u kritičnom stanju, nešto što je bilo neminovno srediti. O čemu se zapravo radi? Pa ovako, inventar koji smo imali je inventar od star 40 godina, to je inventar koji je bio još do snivanja ovog vrtića, ovog objekta vrtića, ali ne, i je došlo vreme da se zameni. Nije on bio u kritičnom stanju, on je bio bezbedan za upotrebu, već je bio do kraja. Tako da smo mi, eto, zahvaljujući pre svega našem osnivaču lokalne samoupravi, na osnovu našeg plana koji je realizovan, obezbedili sredstva koja smo uložili u zamenu stolarije, tako da su deca iz vrtića Rane dobila nove stolučice, stolove, ormariće, uspeli smo da opremimo i neke kancelarije, da opremimo radne sobe ormarićima za smeštaj igračaka i tako, jedno novo rupo, nešto što je deci bilo na veliku radost i što zaslužuju na kraju krajeva da bismo imali bolje uslove za boravak. Koliko je neophodno inovirati, menjati, oplemenjivati prostor? Koliko to znači vama koji radite ovde, a onda i deci? Pa nama je značajno pre svega iz tog razloga što sad, recimo, s obzirom na nove trendove koji su, vodimo računa da nabavljamo nameštaj koji je fiziološki pogodan za uzrast dece koje pohađaju naše grupe. To je pre svega, s druge strane, naravno da bude i bezbedan, da bude stabilan, da ne bi došlo do nekih lomova koji bi prouzrokovali povratu dece. Naravno i iz tog ugla što jednostavno deca svaki novi nameštaj, svaku novu igračku ili bilo što novo što se pojavi u njihovoj sobi, odmah nekako detektuju i raduju se tome. Deca mnogo više znaju da se obraduju nekim novim stvarima, a nama koji vodimo ovu ustanovu i tako znači dječja radost i ta neka nova energija koja se tu stvara, na kraju krajeva u 21. veku smo, naše djece zaslužuju da imaju nameštaj, da imaju uslove za boravak kao njihovi vršnjaci svuda iz Evrope. Svesni smo toga da dosta kaskamo za Evropom po tom pitanju, ali se trudimo u skladu sa našim mogućnostima, tako da što nabavimo iz donacije, što nabavimo od lokalne samouprave, u svakom slučaju neke stvari improvizujemo, ali se trudimo da svakim danom što je u našoj mogućnosti doprinesemo da eto djeca imaju bolje uslove za boravak. Pomenuli ste 21. vek, s obzirom da stvarno se brzo živi i moramo da pratimo te trendove, s obzirom da su i potraživanja same dece, vreme u kome žive, prosto namećete neke stvari, inoviranje, non stop oplemenjivanje, non stop nešto novo, pratiti te neke nove teorije do kojih se dolazi i primenjivati ih u praksi, koliko uspevate u tome? I koliko vam pomaže lokalna samouprava, koliko vi sami sebi pomažete? Pa mi se trudimo, imamo stručne timove u okviru naše ustanove koje rade na tim oblastima, dakle gleda se i samovrednovanje, gleda se i svaki detalj, sad da ne bi po imenici svaki tim koji je, pa na kraju krajeva kad su timovi zaštite dece od nasilja, zlostavljanja, zanemarivanja aktuelni, uvek smo u tom nekom toku i maksimalno mi to nemamo pro forme, nego stvarno smo na redovnim sastancima, dobijam izveštaj kao direktor od koordinatora timova svakodnevno. Tako da smo u toku, trudimo se da naše djeca imaju sve uslove, svesni, ponavljam, da nemamo te materijalne mogućnosti, ali takođe smo svesni toga da nama ne može da bude nikakav alibi niti izgovor, da kažemo nemamo para, tako kako je. Mi moramo da se trudimo, imamo podršku i roditelja. Na kraju krajeva, nama je dovoljan motiv taj što znamo da uložimo u decu, da radimo sa njima, oni nama za uzvrat svojim osmehom, sve to nekako kompenzuju i to je u stvari poenta cele priče i naravno ćemo tek da se trudimo da ne nabrajam sad stvari koje su nekako nelogične da se dešavaju u današnje vreme, to je problem sa grejanjem u informatičkom svetu i tako dalje, ali eto i one su tu. Mislimo da ćemo našim delovanjem, našim energijom, našim apelima da delujemo na svest drugih koji su moćni od nas, pa ćemo dobiti možda pomoć od ministarstva i tako dalje, što će svakako prouzrokovati što boljim uslovima za boravak dece. Na kraju krajeva, ova deca koja su trenutno kod nas, ovi mališani koji se raduju, koji se igraju, koji jednostavno provode vreme u našim vrtićima, će sutra voditi i ovaj grad i ovu državu. Mi toga moramo da budemo svesni i da što već i naš doprinos damo da bi imali mnogo bolje lidere nekad u budućnosti nego što smo recimo sad. I na samom kraju, koliko je ustanova otvorena za inoviranje, koliko je otvorena za primjenu novih vaspitnih pristupa i onih starih koji su se pokazali kao vrlo dobri, a koliko su roditelji otvoreni da sarađuju sa vama u tome i da nešto menjaju? Ovako, to je vrlo jedna subjektivna stvar, s obzirom da
Ustanova kao ustanova je otvorena za saradnju. Normalno mi smo vezani za normative koje nam propisuje ministarstvo i pratimo pre svega preporuke nadležnog ministarstva. S druge strane, postoje mnoge stvari koje su vrlo efikasne u praksi, kao što je recimo bila implementacija sistema preko Mense koji smo radili sa gospodinom Dankom Rajevićem i Urošim Petrovićem, koji je s jedne strane od strane ministarstva slabo prihvaćen, a s druge strane se u praksi pokazao kao vrlo efikasan. Roditelji kao roditelji, mnogi roditelji dolaze da pomognu sa dobrim idejama, sa dobrim sugestijama, ali naravno imamo i one koji jednostavno neka lična nezadovoljstva pokušavaju da reflektuju na nas, ali mi smo na to imuni, baš zbog cilja koji imamo i koji nikad nećemo da skrenemo sa tog puta, a to je cilj ulaganja u decu, davanje maksimuma sebe i svoje energije dok smo na poslu pa i van posla, i to u stvari i jeste ono što nas održava. Ali svakako da napreduje ustanova, da napredujemo i tekako i da se to vidi, a u stvari mnoge stvari, mnogi projekti koje radimo sa decom su kumulativni, što podrazumeva da će efekat da se vidi tek kada deca budu u trećem, četvrtom razredu osnovne škole. Onda normalno postavimo saradnju sa stručnim službama osnovnih škola, mi dobijemo neke njihove mere i pokazatelje na osnovu koga znamo da smo mi uložili na pravi način i u pravi trenutak neku akciju koja je prouzrokovala da deca imaju bolje memorijsko pamćenje, bolju logiku u samom radu. I da li će nekad nama to neko priznati ili ne, to je nama manje bitno, nama je bitno da smo mi pravu stvar radili.